Završen je osnovni deo takmičenja u stonoteniskoj Superligi, a kod dama se u polufinalu sastaju Senta Vršac i Novi Sad Vojvodina. U poslednjem kolu stonoteniske Superlige za seniorke ekipa Sente izgubila je status nepobedivog tima. Izabranice Zoltana Melika poklekle su na svom terenu protiv Novog Sada sa 4:2, ali su osnovni deo takmičenja ipak završile na prvom mestu zahvaljujući jesenjoj pobedi u Novom Sadu 4:1. Susret su bolje počele Novosađanke, izabranice Nikolaja Lupulesku, a povele su 3:0. Ana Žofija Fenjveši pobedila je Anetu Maksuti 3:2, Viktorija Tružinski nadvisila je Alis Đurčik 3:1, a Anelija Lupulesku bila je bolja od Brigite Mirković 3:2. Nakon toga usledila je pobeda Maksuti nad Tružinski od 3:0, a nakon što je Mirković nadvisila Fenjveši sa 3:1, Senćanke su obezbedile prvo mesto na tabeli, pošto su smanjile na 3:2. Pobedu 4:2 ekipi iz Novog Sada donela je Lupulesku, koja je bila bolja od Đurčik 3:2. Uspeli smo i dokazali smo time da i u play-offu finale, ako budemo stigle naravno, da možemo da pobedimo i pokazale smo i njima, kao da kažem, zube. Ovo nam je prvo što smo izgubili i ja do sada nisam ni jednu izgubila. Nažalost i tu sam vodila 2:0 na 2:1, 7:3, ali igrali smo super. Ja mislim da svi su igrali jako dobro, ali na finale ćemo opet da probamo da pobedimo. U polufinalu play-offa, koji počinje 7. maja, sastaju se Senta Vršac i Novi Sad Vojvodina.